Koji će sve putevi biti izgrađeni ove godine? Kada ćemo od Beograda do Novog Sada brzom prugom za manje od pola sata? Da li su potrebne promene ili samo bolja primjena propisa da se zgrade ne bi rušile? To su neka od pitanja za ministra građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislava Momirovića. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što ste ovde. Dobro jutro, Mari. Izvinjam se, malo se smijem zbog ove muzike. Bila je jako prijatna. Ne, jeste divna muzika iz Jagodine od našeg kolege što nam je priredio. Evo ovako. Kad smo već kod Jagodine, ali radite tamo nešto? Dobro pitanje. Naravno da radimo. Kao što znate, mi smo sa Evropskom komisijom postigli dogovor da radimo brzu prugu od Beograda do Niša. Prvi deo koji će se raditi bit će baš kod Jagodine. Intenzivno radimo na projektovanju te deonice. Malo je prerano da o tome sada pričam, ali očekujemo da ove godine možemo da krenemo u te radove. To će biti jedna od najvećih investicija zaista u pruge, iako sad već radimo neverovatne investicije i planiramo ove godine da završimo brzu prugu od Beograda do Novog Sada, ali ova investicija od Beograda do Niša koju radimo zajedno sa Evropljanima, sa Evropskom investicijonom bankom uz grant od 700 miliona evra, što je najveći grant koji je neka zemlja dobila u jugoistočnoj Evropi. I to više nije samo pitanje infrastrukture, nego jedne ipak snažne podrške koju Evropska komisija daje Republici Srbije. Znali ste kada će ta deonica, ta pruga biti završena? Znate kako, evropske procedure, procedure Evropske investicione banke su dosta striktne, dosta umeju da traju, iskren da bude. Mi saista o tome dosta razgovaramo, ne bi li ubrzali sve to, jer znate, nekim projektima koje smo započeli pre 4 godine, mi smo se mnogo mučili da ih pokrenemo. Naravno, nama je cilj da se radi isključivo transparentno, da dobre firme dobijaju, da možemo da predstavimo to na najbolji mogući način, ali moramo da ubrzamo. Mi kao država nemamo vremena za gubljenje. Mi ove projekte koje radimo, to smo trebali da izgradimo pre 50 godina. Mi u par godina moramo da nadoknadimo 50 godina. To je sudbina ove politike. To će ostati zabeleženo kao naše političko nasleđe, odnosno pred svega nasleđe predsjednika Republike koji je pokrenuo ovaj investicioni talas. I to je tako, mi to moramo da uradimo. Ono što izgleda izvesno, to je da će uskoro biti završena ova deonica brza pruga, kad smo već počeli od pruga, Beograd-Novi Sad. Da li će ti rokovi biti ispunjeni do kraja? Kada ćemo tačno moći u Beogradu ili u Novom Sadu da sednemo u voz i da stignemo tamo 200 km na čas, ako se ne varam, za pola sata? Ja stalno ponavljam, ali ne znam da li umem da to dočaram na pravi način. To će biti najbrža i najmodernija brza pruga u istočnoj Evropi. 200 na sat od Beograda do Novog Sada, najboljim vozovima koji postoje u Evropi, Stadler, švajcarski vozovi, proizvedeni u Švajcarskoj. Mi ćemo završiti tu prugu do decembra ove godine, onda idu testiranja i planiramo da je pustimo u rad u februaru, odnosno da je pustimo komercijalnu upotrebu, da ljudi mogu da sednu u Beograd, odu u Novi Sad, pogledaju neku predstavu u Srpskom narodnom pozorištu, vrate se nazad. To puštamo u rad u februaru sledeće godine. Da. E sad, kad je reč o autoputevima, koridorima, šta će biti završeno, šta će biti urađeno do kraja ove godine ili možda bolje da vas pitam do marta, aprila, kada će biti izbori? Ne razmišljam na taj način. Prvo odmah moram da vam kažem. Mi trenutno projektujemo i izvodimo 1000 km, tačnije 1009 km autoputeva i brzih saobraćajnica. To je više nego sve okolo zemlje zajedno. Znači, to je jedan neverovatan broj. Mi radimo danas Moravski koridor, Preljina-Požega, Ruma-Šabac-Loznica. Ubrzo krećemo od Požarevca do Velikog Gradišta do Golubovca. Do kraja godine krećemo novi Zrenjanin, Beograd, radimo Surčin, Novi Beograd. Intenzivno radimo, juče sam imao jedan dug sastanak, kvalitetan, težak, od Sombora do Kikinde, brza saobraćajnica koji će spojiti zapadni deo Srbije i istočni deo Srbije, jedna dva grada koje nekako kao da nisu zaboravljeni, ali sa strane stoje, nisu saobraćajno povezani. Oni će imati fenomenalnu konekciju sa koridorom 10. Radimo i lokalne puteve, radimo Novi Pazar, Tutin. Rizikujem da neki zaboravim, ali zaista taj objem investicije koji mi sada izvodimo je neverovatan i nema presedan u istoriji. To se nije gradilo ni 60. godina. Za autoput su neophodne godine.
projektovanja i izvođenja. I mi, ako kažemo šta ćemo za 6 meseci završiti, mi ćemo sve ove puteve završiti u narednih 2 do 3 godine. I za 2 do 3 godine imat ćemo najkvalitetniju infrastrukturu na Balkanu. Građevine danas generator rasta društvenog proizvoda. To je preduslov da bi došli investitori, da bi kompanije proširili svoje poslovanje, da bi smanjili troškove, da bi se zaposlili dodatni ljudi, da bi se vratili ljudi u svoje kompanije. Tako da završit će se neki projekti, ali ono što je važno da mi ne taktiziramo, ne kalkulišemo. Maksimalno moramo da radimo svaki dan. To dugujemo građanima. To smo preuzeli kao obavezu i radimo na tome. I ono što je važno, to sve veoma mnogo košta. Imamo li mi novca za to? Da li se Srbija preterano zadužuje za te infrastrukturne projekte o kojima govorite? Imajte na umu, 2012. godine javni dug je bio 78% u odnosu na bruto društveni proizvod. A investicije u pruge i puteve su bile nula. Mi smo bili zemlja pred bankrotom, a nismo imali praktično ni jednu javnu veliku investiciju, ni jedan autoput, ni jednu brzu prugu. Mi danas trpimo zbog toga. Danas mi smo na nivou do 60% zaduženosti i investiramo ovo sve što vidite. Svi ljudi mogu da vide to. Mi imamo danas probleme, ljudi se žale jer naravno ruinira se lokalna infrastruktura dok se grade ovi putevi, ne postoji model da se spusti autoput. Da. Tako da, mi smo daleko od toga da budemo prezaduženi, mi smo najmanje zadužena zemlja u regionu. U sve ove javne investicije. Gde vidite najveći problem? Govorili smo ranije i o Moravskom koridoru, tu je bilo nekih problema sa eksproprijacijom i na drugim nekim takođe lokacijama. Gde trenutno vidite najveći problem? Šta vama kao ministru predstavlja najveću muku? Eto, tako da vas pitam. Nisam siguran da imamo pravo na taj način da posmatramo stvari, ali objektivno, pogledajte ovako, samo na deonici od Preljine do Požege, na teritoriju opštine Čačka, mi smo eksproprisali ili eksproprišemo oko 2000 katastarskih parcela. Samo na toj lokaciji. Na delu od Novog Sada do Subotice, brza pruga koju sada intenzivno, da tako kažem, pripremamo u smislu eksproprijacije projekata, treba da krenemo da radimo tu prugu u narednim danima, u narednim mesecima, ekspropišemo 4000 katastarskih parcela. Mi trenutno ekspropišemo preko 20.000 katastarskih parcela. Znate koji je to posao? Naravno da ima puno problema kad imate ovaj obim investicija. Ja se ne bojim posla, ne bojimo se poduhvata tog da završimo se ove puteve u narednim godinama i mi ćemo to uspeti. Kad je reč o metrou, počinje li ta gradnja prve linije metroa sledeće godine? Neki sumnjaju da to može da se završi do 2027. Ne. Metro kreće da se gradi u novembru. Radovi na depou. Prva linija ove godine. Ove godine. Posle 50 godina. Od 71. je trebalo da krene. Govorite o pripremnim radnjama. Pa znate šta, da biste ušli u glavne radove, moraju da krenu pripremni. Ne može da bude obrnuto. Znači, mi moramo prvo da izgradimo depo, onda krećemo prva linija, onda kreće druga linija. Prva linija je projektovana da se završi do 2028. godine. Druga do 2030. Sad smo u idejnom rešenju za treću liniju. Da li sumnjate da ćemo mi to izgraditi? Pa mislim, ne znam šta bih vam rekla. Dugo čekaju Beograđani. Evo, građani. Decenijama već. Nadamo se da će se to desiti. Znate kako, nije da čekaju da se završi. Oni čekaju da počne. Da počne, naravno. Tako da, građani Srbije neka pogledaju šta se sve gradi. Neka imaju u vidu da autoput od Beograda do Čačka nije postojao do pre 2 godine. Pre 2 godine je završen deo od Obrenovca do Surčina. Znači, Beograd-Čačak se decenijama išlo magistralom, pričalo se o tome, nije ni započet bio. Mi ćemo završiti Beogradski metro, završit ćemo Moravski koridor, Fruškogorski koridor, izvinjam se, kako sam to mogu da zaboravim, od Novog Sada do Rume. Završit ćemo sve ove autoputeve i zadržat ćemo makroekonomsku stabilnost ove zemlje. To nam je primarni zadatak. Kada predsednik kaže da ima problema sa investicijama u kapitalnim, o čemu govori, kako se ti problemi rešavaju? On kaže da u budžetu ima novca za to, ali da se novac ne troši. Znate kako, mi smo u takvom investicijonom talasu. Opet kažem, ako poredimo sve zemlje u regionu, mi investiramo više nego oni. Rast naše ekonomije je veći nego svih ostalih zemlja. Ali izgleda mora više. Naravno da mora više. Da li smo mi spremni? Imajte na umu da 2010. mi smo gradili nula autoputeva, nula brzih pruga, investicije u vodni saobraćaj su nula, a samo investicije u vodnu infrastrukturu su danas 500 miliona evra. To je isti administrativni aparat.
mi naravno da moramo još brže, predsednik je ovaj čovjek koji u stvari i vodi sve ove projekte, da se mi razumemo, ovo su sve njegovi projekti. On je pokrenuo ovaj investicioni ciklus, on je čovjek izuzetno visokih standarda i u smislu posvećenosti poslu i u smislu pristupu. I onda to nas sve tera da budemo bolji i da više radimo. Da vam postavim pred kraj još jedno pitanje, a ono je vezano, najavila sam da ćemo pričati o tome. Ono je u vezi sa ovim rušenjem zgrade na Vračaru. Zaista je bio uznemirujući u najmanju ruku taj trenutak kako se ruši ova zgrada. Vrlo neprijatno, da. Strašno. Ljudi su ostali bez krova nad glavom. Vidim da se najavljuje da će taj problem biti rešen. U svakom slučaju, da li je potrebno, pošto je zamenik gradonačelnika Beograda rekao da je potrebno da se promeni zakon o planiranju izgradnje kako bi se sprečilo da se ovakve stvari dešavaju. Da li je potrebno, o tome se govori o prethodnih dana, da li je potrebno da se zakoni menjaju ili je potrebno samo bolja primjena postojećih propisa? Problem je u neku ruku rešen. Ljudima je obezbeđen smeštaj, dobit će nove stanove. Da se razumemo, da su se poštovali propisi, to se ne bi desilo. Znači, iako bih ja vama rekao da smo mi odmah posle toga napravili seriju sastanaka, pojačali inspekciju, nisam siguran da bi to bilo nešto što bi zadovoljilo ljude. Ali ljudi moraju da imaju u vidu da mi trenutno imamo 80.000 aktivnih gradilišta. Da, 22% više u odnosu na prošlu godinu koja je COVID godina. A morali baš zbog toga inspekcije bolje i brže da rade i da se ove stvari ne bi dešavali? Nema opravdanja. Jer ovo je samo pukom srećom da neko nije prije. Nema opravdanja i mi pričamo kako možemo da promenimo zakone, da to dodatno, da tako kažem, ograničimo, to je da ograničimo mogućnost da se to ponovi. Ali ovakvom investicijonom talasu, imajte na umu da je rast građevine u prvom kvartalu bio 20%. U drugom kvartalu skoro 40%. A šta to znači? Jel treba da zaposlite dodatan broj inspektora, da povećate taj, jel to rešenje? To znači da ovo nije učestali pojava. Znači, mi pričamo o jednom slučaju na 80.000 gradilišta. Opet kažem, nema opravdanja, nema opravdanja, dodatno ćemo pojačati inspekciju, preispitat ćemo regulativu, kao što ste rekli, zamenik gradonačelnika je dao neke kvalitetne predloge, na tome ćemo raditi. Nisu to jedini zakoni koji moraju dodatno da se unaprede, naravno, ali imajte i razumevanje koji je obim gradnje investicija i zašto smo mi zemlja sa najvećim rastom, ne u regionu, nego u Evropi. Hvala vam na ovom razgovoru za Prvu televiziju. Hvala vama.